Dobro jutro. Ovo je gospodine načelnik. Gospodin direktor. Čestitam. Hvala. I da bio. Ovo je običaj naš. Prva beba u Banja Luci. I kaže prva u Republiku Srpskoj narodu. Niz prijavlja niko je bilo. Znači, i dobro. I evo jedan mali platnik da se sjeća. Bona se porasti. Da je. Može uvi. Prve je. Sve je prošlo uredno? Jeste, sve je uredno. Jeste račno da bude baš 30. decembra? E, nisam. Htjela sam ranije, ali tako se desilo. Da. Prva beba ili? Druga. Da, curca ili dječak? Ja ću starije. Znači dva muška. Dječak. Ne da. Koliko? 51 cm kaži? 56 i 400. Znači, dobro. Dobra, ja pravim dobro.